Radovi na rekonstrukciji fiskulturne sale završeni su prošlog leta. Sportski rekviziti i oprema stigli su u oktobru, dok su časovi fizičkog u sali počeli da se održavaju od novembra. Ova sala predivno izgleda, odličan je vid saradnje Evropske unije, projekta EU Pro i lokalne samouprave. Naravno, za sve ovo je bilo potrebno da sala bude uknjižena, legalizovana, da imamo projekte i da možemo da apliciramo na ovakve i slične projekte. Malo pred sam dobio informaciju iz Ministarstva ekologije i zaštite životne sredine da nam je prošao još jedan projekat za još jednu školu Mihajla Baković na Seljašci. Zapravo dobili smo donaciju od 4 miliona dinara za zamenu kotla u toj školi. Apelujemo i na ostale škole da što pre uknjiže svoju imovinu, da je ozakone, da rade na projektima, da izdvajaju sredstva za projektnu dokumentaciju kako bi deca prvenstveno imala gde da se igraju i da isklonimo od ove savremene tehnologije. Urađena je kompletna sanacija unutrašnjosti objekta, obnovljen parket, zidovi, urađena kompletna sanacija fasade, zamenjena stolarija i unutrašnja i spoljašnja, nabavljena kompletna sportska oprema za košarku, za odbojku, nabavljena dva stola za stolni tenis, oprema za gimnastiku. Osim što su đaci dobili modernu i dobro opremljenu sportsku salu, otvorena je i mogućnost za bolju saradnju sa sportskim klubovima. Inače, negde cilj Sportskog saveza treba da bude povećanje broja dece u školskom sistemu sporta. I Ministarstvo omladine i sporta se isto bavi tim stvarima i mislim da su u zadnjih par godina te brojke dosta skočile za nekih možda 30-40%. Postepeno treba da dođemo do toga i ovde. Preduslov za tako nešto su kvalitetne fiskulturne sale, kao što je sigurno i ova. Imamo mogućnost da nekim sportskim klubovima izađemo u susret onima zapravo koji su od nas traže termine, imamo dugogodišnju saradnju sa pojedinim košarkaškim prvenstveno klubovima i zahvaljujući saradnji sa njima naše deca imaju izuzetne uspehe. Već zadnjih nekoliko godina su naši košarkaši učesnici republičkih takmičenja. Za kompletnu rekonstrukciju i nabavku sportskih rekvizita i opreme Evropska unija preko programa EU Pro učestvovala je sa skoro 57.000 evra, a opština Prijepolje je iz svog budžeta izdvojila 53.000 evra.